vaše interesovanje za umetničke radove u tehnici slame? Slučajno. Bila sam na jednoj izložbi u Subotici, u gimnaziji se održavalo. Ni ne sjećam se tačno koje godine, 70 i nekoje. Ja sam ugledala slamarsku sliku jednu. Ja sam se oduševila jer tu tehniku nikad nisam pre toga znala ni upoznala. Iznenadila sam se šta može prirodnog materijala da se napravi. I to mi je bio neki izazov kao, to bi ja jednog dana, kad budem penzioner, pa ja ću to probati. S obzirom da u našoj porodici je bilo i slikara i vajara i moja majka se bavila grafikom i portrete radila najviše i svojevremeno je počela da uči u Budimpešti, ali doneo rat, to što je doneo svakome. Ona se više nije bavila umetnošću, ali kući je malo nama davala uvek papir, olovku, crtajte. Tako da sam ja već onda u školi bila jedna od onih koji znaju i crtati. No, sve u svemu, mene je ta tehnika oduševila, privukla. Radoznala sam naravno. Eto, to je taj izazov bio. Kako treba da bude pripremljena slama i kakve vrste slame postoje, kako je s njom raditi? Sa slamom je jako komplikovano. Ako želite kvalitetne radove da izdate i da uradite, morate imati nekoga, a ja imam mog supruga, koji maksimalno se trudi da zasejemo određenu vrstu žitarica i mi od te slame u stvari radimo. Nije tako da odemo posle kombajna pa da pabirčimo pa šta pronađemo. Ne, mi smo veoma rigorozni u tim nekim kriterijumima i volimo, s obzirom da ne možemo koristiti boje, jer to etnolozi na neki način onda nas eliminišu. Slama mora biti tako složena i tako kvalitetno ispeglana, spremljena, da vi od toga kada sklapate niti slame u svim pravcima i vrstu žitarica kao što je ječam, raž, zob, bankuti pšenica od koje se plete, jel? Tako da vi na kraju krajeva sami sebi stvorite materijal. Jer ne možete otići u radnju i reći molim vas lepo pola kile ili pola metra. Ovo je, stvarno ste izloženi prirodnim i uslovima koji na neki način uslovljavaju kakvu slamu imate, da li ste bili vredni i sve vrste semena i zasadili i šta iznikne. Mi smo sada imali setvu, pa sad navijamo i gledamo u nebo. Hoće li biti vreme tako da to seme iznikne i da leto, proleće da bude dobro, ni previše vlage, jer slama se brzo i pljesni slama. Ako je velika suša, onda nam je slama krta, lomljiva, razumete? Tako da i boje isto zavise od sunčanih dana, od kišnih dana. Tako da zanimljivo je, cele godine imate u šta da gledate, ili gledate u vreme, u nebo, ili gledate u slamu, jer dolaze praznici, uskršnji, božićni, što je izazov, nekada su bila vremena takva, da smo išli po izložbama i van zemlje. Tako da je to tek bila bitna priprema, da se to nešto posebno uradi, da ne bude ni previše materijala, ali nekvalitetnog, jer mi nikad nismo se trudili da enormno puno proizvodimo, nego minimalno par stvari, ali da to bude maksimalan trud i kvalitetna slama. Koji stepen zrelosti slame treba da bude da bi se s njom moglo lijepo raditi? Pa znate šta, ne znam ja sad to precizno da vam odredim. Zavisi i od same žitarice. Drugo je zob, što je dosta tvrda. I ne samo što je tvrda, debela. Slamčice su baš debele, tako da tamo treba priprema da bude jako ozbiljna i moj muž je tehnolog po osnovnoj struci i on valjda se našao u tome da mi pomaže, mada je iz početka tako pomagao da mi je nosao stvari, da mi je uslikao sve ono što sam ja
prije nego što je iznešeno na izložbu, jer su učestvovali smo na međunarodnim izložbama, rukotvorina, to je posebna čar, jer tamo vidite koliko ljudi se bave sa svim i svačim, i slamara nas ima baš u ono vremena kad sam ja počela kurs i završila u Lusi. To je, bilo nas je samo u Lusi preko 30 slamarki. Mi smo se međusobno tako takmičili. I to je jedna vrsta kao, kao zanata. Ako previše puno radite, a gubite na kvalitetu, to uništava umetnost. Inače, slama nam je zajednički jezik celog sveta, svih onih slamara koji isto tako ove rade sa slamom, i upoznali smo jako puno ljudi preko ovoga, preko ove čarobne rukotvorine. Su stvarno slamarski, ja mislim da se i vidi da je to interesantno, i sve više i u školama prihvataju prirodne materijale i decu animiraju da rade sa šišarkama, sa svim što raste u prirodi. E tako, imali smo više puta priliku da držimo kurseve i van zemlje za decu i za mlade, za nastavnike, pedagoge koji su voljni da se angažuju, da oni sami nauče od nas, jeli, i onda to prenose na decu. Tako da ja se nadam da će slamarstvo opstati. Šta sve podrazumeva proces pripreme? To ste pomenuli. Koliko on traje i šta sve uključuje? Pa sad ako računamo da zasejete. Pa leto kad je žetva, pa kad se to sortira, pa mogu da vam kažem, puno puta svega 10% bude takva slama da je možemo i koristiti. Jako puno se ove baci. Ako ste u tom rigoroznoj selekciji, nađete one slame koje nisu za peglanje, jer mi se bavimo tom tehnikom, peglanom slamom. Doduše i pletemo, ali moj suprug je u tome majstor. Ja samo njemu šegrt. U pletenju nije moj fah. Moj fah je ipak dizajniranje i lepljenu slamu koju ispegla on uglavnom, i slažem po dužini, po boji, po kvalitetu, jer nije ječa mi je, jer recimo jako osjetljiva slama, jako nježne boje možete izvući kad je zrela. Tako da neki slamari kažu, čim bude slama u cvetu, to je tamo negde kraj maja, početak juna, već možete ubrati. Ako imate gde da okačite i da sušite, pa onda kako se to suši, onda tako malo i menja boju i dobije na kvalitetu. Znači, ne mora da sazri na njivi. Jer ove godine nam se baš to zalomilo, da su došle i srne i kosve, tako da su nam slamu tamo napravili darmar na njivi, i boga mi, i vreme je bilo baš kad je trebalo da je lepo sunčano, onda je padala kiša, kad je trebalo da bude vlage, kao i sad recimo kad zasejete, onda je bitno da sad ima vlage da bi krenulo seme. I tako da ima tu dosta komplikovanih razloga zašto ne uspete uvek takvu boju izvesti na slici. Jer slama je, morate puno vremena potrošiti u sortiranju boje, slaganju boja, ali ja u tome uživam, tako da... Da li se mogu kombinovati više vrsta žitarica, recimo više vrsta slame? Da, pa da, to kažem da je to i ječam, i raž, i zob, i bankund, i pšenica. Sad smo dobili od jedne drage poznanice jednu novu vrstu, za nas novu vrstu, nije to nova vrsta žitarica. I to smo zasele. E sad, ako uspemo, imat ćemo nešto novo, nešto izazovno, da vidimo šta ćemo od te slame uspeti da uradimo. Tako da, vidjet ćemo.
Koliko su trajni ti radovi od slame i kako ih treba čuvati? Pa, najbolje je kada se čuva, kada sliku radite, najbolje je da se čuva negde u sobi gde je suvo i gde nema sunca. Jer nama na tim vašarima, što smo jako voleli odlaziti na izložbe prodajnog tipa, onda smo nas stavili tako pod šatore ili pod neku tendu ili šta ja znam, dobijete sto, izložite svoje radove i uvek smo kukali i molili, molim vas nama, tako nas namestite da smo mi u senci. Jer ako vam to sve sunce načne, onda je to, ipak je to podloga. Slama je lepljena na selotejp ili na flis papir. Lepilo je tu koje radi još pomalo. A i slama imate osjećaj kao da je živa još. Bez obzira što je ubrana i što je isečena i ispeglana, ona se ne da. Vi morate biti ponizni prema tom materijalu, jer ona će tako kako hoće. Znači, ako siliš, onda se slomi. Tako da... Koliko ste se i kroz učešće u radionicama Luse i uopšte kroz ovaj lepi umetnički zanat upoznali sa istorijatom slamarstva na ovim prostorima? Pa, ja baš i nisam. Ja bi se imala puno vremena. Poznavala sam jednu jedinu, izuzetnu za moj pojam, izuzetnu slamarku iz Đurđina, te Tamaru Ivković Ivandekić. Kod nje smo bili više puta kao gosti. Čak je i ona bila naša gošća. Jako je se i dopalo. I onda je rekla meni, što ja onda još nisam od tog momenta ni shvatila. Ona je rekla, znaš šta, draga moja, imaš sreću što znaš da crtaš. I ti faktički tebi skiciraš stvari, i znaš da crtaš, i mlada si i imaš još vremena. Ja malo slabije sam crtala, a plus toga sad sam već u toliko godina da više nemam vremena da radim sve ono što sam odlučila. Pomenuli ste učešće na brojnim izložbama. Da li biste mogli to onako pomenuti koje su bile nekako, da kažemo, najuspešnije i sa kojima se najviše ponosite? Imali smo puno izložbi. Oduševila me pa ti međunarodne te izložbe međunarodnog ranga. Oni su uvek izazov i tu osjećate, vidite gde ste vi u odnosu na druge. Jel? Jer vi kući radite i mislite da je to najbolje, najlepše. E, sad kad se pojavite na toj izložbi, tu vidite i druge i onda počinjete da budete, ako ste realni i samokritični, onda odmah vi pronađete gde ste ono vi, šta ste možda mogli uraditi bolje, šta ste promašili. No, mi smo zajedno sa mojim suprugom, odmah sledeća, ne prva, nego ona sledeća, druga izložba, međunarodna, već sam dobila zlatnu priznanje, jeli, kao prvo mesto, što oni tako računaju. Ali, da vam kažem, najlepša izložba za moj pojam je bila u Novom Bečeju. Tamo su ljudi bili oduševljeni, tamo su satima navraćali i gledali šta smo mi doneli tamo. Jer pored mene je bila jedna gospođa Ana Petrov, koja se bavi izuzetno kvalitetno, radi šušku, kukuruznu šušku. I ona je bila interesantna i ja. Recimo, tamo smo lepo se i proveli. I to što, nama se to sviđa što se ljudima dopada. Ako i kupe, ako i ne kupe, nije nama to najvažnije, prodaja. Jer znate šta, neko uradi 50 čestitki, sve na isti kalup, da ne budem nezgodna, ali onda to je važno, jeste prijakat čoveku, taj rad koji vi uradite, da se dive, vi se radujete kada to radite i stvarate, taj koji kupuje i taj se raduje. I taj koji to onda pokloni, taj već treći čovjek koji uživa u čarima slamarstva i u vašoj rukotvorini. I to je neki humani gest za moje razmišljanje. No, ja sam bila oduševena, recimo, u Beogradu kad smo bili. To je bilo više jedan zatvoreni izložba prodajnog karaktera za diplomate.
oni su nas najviše i snimali i kupovali i divili se. Tako da za jedan dan, nije tako kad vi stignete u Beograd je veliki grad, to mi je bilo isto jako posebno. No, naravno kad smo bili kao gosti u Mađarskoj na tim kolonijama, to su kolonije koje znači učenje, tamo dolaze majstori, majstori slamarstva. To je isto posebno interesantno, zato što i oni prate šta vi znate, vi onda na neki način učite i gledate šta drugi, šta oni tamo. U Sloveniji smo bili u Škofja Loki gosti, u Domžavama smo bili gosti. Pa to je sve, svi su bili oduševljeni jer ovu peglanu slamu ne rade baš skoro nigde. Jeste da smo imali sreću da je moj suprug toliko znao engleski da se poveže sa gospodinom iz Kalifornije koji ima svoj muzej slamarstva, koji je organizovao svetski kongres i pre. Ali je onda kad je nas upoznao, kad je bio ovde 2010. onda je on doneo jednu svoju ekipu i mi smo obišli i Tavankut, i, naravno, izuzetna, jeli, prilika da se ljudi upoznaju šta od peglane slame može da se uradi. I onda je on nama zamolio nas je i odlučio da se tu 2014. održi Svetski kongres slamarstva. To je naravno tek vrhunac našeg dostignuća, da smo i mi pokazali. Jer mi smo napravili jednu našu malu izložbu. U Vojvođanski mađarski forum ima tu jednu zgradu koja se bavi sa mladima, tamo uče tkanje, keramiku, grnčarstvo, ovo. E, tamo su nas pozvali da će taj Amerikanac dovesti svoje prijatelje, slamare, da predstavimo, da se mi predstavimo. I tako smo mi tu izložbu tamo napravili. Neverovatno koliko, kad su oni to ugledali, onda su rekli, o, pa to mi nosimo za Ameriku, to mi nosimo za Kanadu, to za Holandiju. A mi smo se gledali šta je sad ovo, pa to je zato što je to nešto za njih onda bilo posebno. To je bilo 2010. i tako da 2014. su stvarno došli i ja mislim da i Tavankućani su bili zadovoljni sa nama što smo to uspeli da izvedemo. Jer znate, vi možete planirati da organizujete nešto, ali ako vam to zbog nečega ne uspe, oni su bili gostoljubivi kao i uvek i imaju taj muzej. I naravno da je to izazov za njih bio da dođu. Došli su i iz Rusije, iz Belorusije, mislim da je bila ova iz Mađarske, iz Slovenije, iz Holandije, Kanada, Francuska. To je bilo ljudi preko 40, koliko se sećam, ali imamo mi sve, jer pratimo sve izveštaje novinske i te kataloge, sve smo mi to skupili i uglavnom sačuvali sve, samo zbog toga da imamo jednog dana da smo ostavili nešto za sobom, neki trag. Znate vi šta u medicini, kad vi radite i na kraju radite samo za platu, nema tamo da ostane. Ko ste, šta ste, manje više nego šta vi dajete, šta vi pružate ljudima. I tako da je meni to posebno, posebno drago da mogu da pokažem moje deci, unucima da baka je nešto radila u životu. Na koji način država može podstaći razvoj slamarstva? Da se ne ugasi ta delatnost, da se omasovi i... Pa sad, država. Pa znate kako je, svaka kulturna ustanova dobije para. E sad, kako oni to rasporede, i na folklor treba misliti, i na što šta drugo, jel? To već, ne bih mogla posebno da dam neki predlog šta bi država mogla. A ko čini državu? Ljudi. Znači, mi možemo da činimo, da naraštaj, da obuhvatimo decu,
koje imaju strpljenja, jer današnja deca nemaju ni za što baš strpljenja, veoma malo su zainteresovani, njima je mnogo jednostavnije, lakše tablet da imaju u ruci, čak i za roditelje je to jednostavnije, da se detetom ne moraš baviti, evo ti telefon ili tablet ili televizor, izvoli, zabavi se. Tako da ručni rad uopšteno kao takav, ja mislim da izumire. Tako da, ja bih volela, želela bih i trudim se kad nas pozovu da održimo tu malu školicu za decu mlađeg i starijeg uzrasta, ali vidim da rezultati još nisu takvi koji bi, recimo, mogli da budu, jer slama je zahtevna, dugo traje i priprema najviše. Onaj najljepši deo, ovo kad već sklapate, totalno kad sklapate sliku, tu je odrađeno nekoliko sati, 5-6 sati, je li tako? Prema tome, ne znam. Ja se trudim, kad me pitaju, pozovu, da, tu sam, sad sam u penziji, ali imam vremena, tako se uklopim i rado prenosim sve ono što znam. Osim te neke lične satisfakcije, koliko je nagrada u vašem dosadašnjem radu? To meni posebno razmišljala za nagradu, ali imamo jako puno interesantnih, lepih, velikih priznanja sa zlatnom plaketu, pa nekoliko tih velemajstorskih titula. To čovjeku prija da eto i drugi vidi i priznaje da vi to lijepo i dobro radite. I to je jedna interesantna situacija kad vam uruče. Ali tako da se od toga živi, od toga se ne može živjeti, ali se strahovito lijepo čovjek odmori, dopuni. Ne mora da bulji u televizor, da vam drugi stalno pričaju šta treba, kako treba. Svaki čovjek ima osjećanja. I sad ako vi unesete i osjećanja, i dušu, što ja kažem, u taj materijal, i to vam je na neki način jedna satisfakcija da je to bitno. Za mene je bitno. Sad jeste da kućne poslove mora čovjek neke stvari da odradi, ali umjetnost je uvijek bila za mene i mnoge ljude, koliko vidim i čujem, prvenstveno važna. Na što i možete uticati, jer vi učestvuje u tom stvaranju. Sad ne mogu ja da utičem na politiku, na ovo, na ono, razumete? Niti hoću, niti sam taj tip, ali na umetnost želim da ovo ostane, kažem, za generacije. Thank you.
stvaralaštvu vaše supruge, vaš deo je, što je i ona već pomenula, izuzetno važan i kod pomoći, kod te pripreme, ali i u fotografisanju slame, što se meni čini onako da je veoma, veoma komplikovano. Jesam li u pravu? Pa, radi se o tome da kad sam ja sa njom se upoznao sa društvom koje se bavilo s tim slamarstvom u Lusi, da sam ja vidio da su oni izgubljeni što se tiče dokumentacije svojih radova, da nemaju slike, nemaju ništa. Onda sam ja posle izvjesno dugog vremena ponovo počeo da se bavim fotografijom u tom smislu da sam počeo da im radim njihove radove, da ih fotografišem i da im pokazujem slike, onda su oni se oduševili i tako to je sve trajalo do tamo negde polovine 2000-ih godina kad su se pojavili digitalni fotoaparati, onda su već onda oni sami svoje radove radili uglavnom. A od kad su telefoni, oni sad stvarno sami slikaju, ali nažalost sa lošim rezultatom. Prvi problem slame u slikanju je pogoditi osvjetljenje da se ne bi ta kombinacija boja koje daju žute nijanse razno razne, da se ne bi zagubila negde u nekim drugim spektrima boje. Tako da tu je onda kad smo radili još sa filmom, kad još nismo znali šta ćemo da dobijemo, jel? Onda je tu bilo potrebno znati šta treba raditi i na kraju je došla došlo do toga da se radi u sunčanom vremenu, ali ispod drveta. znači, da sunce, boja da, ali ne sme da bude sunce, jer sunce onda daje razno razne lažne reflekse i onda slika se deformiše i onda ne dobiješ ono što si hteo da uradiš. Eto, to je bio moj taj prvi kontakt, odnosno to što sam krenuo da radim, mada sam ja ubrzo, s obzirom da sam kao mladić se bavio i modelarstvom i šta ja znam, plus toga jedan dan su došle u goste iz Mađarske slamarke, doneli su neki papir sa nekim nemačkim tekstom, sa uputstvom za pletenje jednog nemačkog pleta, nemačkog, švajcarskog, sad već se ni ne zna čiji je. I ja sam to uzeo i kažem ja njemu da mi daju četiri slamčice, četiri slamčice su bile potrebne. I onda ja to uzmem i lepo to ispratim. No, gledaju mene, vi se bavite slamarstvom, ne, kažem, ja slikam samo. Pa nije, šalite se. Pa nije, ne šalim se. Dobro, tu sam ja bio već negde, jeli? Jer to što su oni radili još na starovinski način i tehnološki i sve to je bilo za mene malo frustrirajuće, jer peglati slamu rukom i nožićem, to je stvarno jedan Sizifov posao koji ne može posle toga da daje neki dobar rezultat. No, nažalost, ove 4-5 slamarke koje su počele celu ovu epopeju slamarstva u Subotici 61. godine, one su bile divovi što se toga tiče i strpljenja, a i bile su divovi što se tiče razmišljanja i pronalaženja razno raznih zahvata u slami. Ja sam uvijek, sedeći ovdje još sa suprugom, sad ću ja to da probam ono, i posle toga na nekim starim slikama, jer ja sam u isto vrijeme i tražio fotografije koje su drugi radili, jer mi smo s tim počeli tamo krajem 97.
bile su i, i kolonije, bile su i ove izložbe i šta znam, pa je subotičkim novinama je tu neke fotografije tih njihovih slamarki koje su bile stvarno izuzetno ovaj, životne. Što ja kažem, da sadašnje slamarke su gradske, mada recimo da Tavankut nije grad, one nekako zaboravljaju da, je, da na slikama treba da bude života. One uglavnom neke mrtve situacije i salaše i sve ovaj ustvaruju i tako s tim. Njihove slike nisu, nisu neke životne. Recimo, nezaboravne slike su ovaj, teze Jane Miladanović iz, iz ovaj, Žednika. Kaže, mešanje testa, pa klanje pevca, pa tako redom, jel? Pa ona prva slika ovaj, gde je roda u tamo u nekom potoku, a i zmija ide pored. Mislim, to samo žene koje su tamo živjele, one to mogu da osete, da to mogu da urade. I to su fantastične, fantastični radovi. I teta Mara Ivković i Rović, Kata, mislim, njihova, njihova ovaj, epopeja Krišnog puta u, u Đurđinskoj crkvi, to je nešto što je stvarno ovaj, izuzetno. Onda ima, to se retko vidi, ima jedna, jedna, ovaj, jedna serija slika i to velikih metar sa 70 od Milodanovičkih koje je skupio ovaj, pokojni sad već pop iz, iz Šandora, Kupilović, jel Kupilović je bio? Da, Kupilović, to sam samo za jednu dužijancu sam ih video ovaj, u, u, u Rajhlovoj palati u galeriji na zidu, to su, to su slike takozvane iz neke, da li je to Biblija, ali mislim naslov cele te, te, te knjige, te, tih priča, šta je to, su priče iz Jeruzalima, znači, nemaju veze sa križnim putem, jel? Tako da, a u, u crkvi, u Šandoru, imate opet jednu seriju tih njihovih velikih slika koje su rađene onom arhaičnom tehnikom još pre 70. godina. Ko do, bolje pogledate slike, vidit će da tamo na nekim mestima se vidi i konac, jer one su nekad koncem šile slamu za materijal, kad nisu mogle da zalepe sa brašnom i vodom, jel? Tako da, ovaj, one su stvarno bile divovi u, u celoj toj stvari i mislim se, Mirjana je verovatno spomenula da smo se družili sa Tamarom, ona je stvarno bila ovaj, izuzetno bistra žena i razmišljao, ja sam onda zahvaljujući mojim, mojoj drugoj, drugoj zanimaciji, odnosno mojoj struci, jer pošto smo fotografiju spomenuli kao zanimaciju, moja struka je, je informatičar. Ja sam među prvim informatičarom subotičkim. Ja sam normalno odmah čim je to dospelo do te faze, ja sam odmah stupio na internet i pogledao šta se, šta se dešava u svetu. Literaturu, imali smo sreće, imali smo nove prijatelje i u Rusiji i u Americi, pa tako da imamo i ruskih i američkih knjiga u, cel, u celoj toj ovaj, branži. I u, iz Engleske isto imamo jednu knjigu. Ovaj, tako da sam ja neke zahvate tu pokušao, jer mi muškarci bez, bez neke pretencioznosti muške posmatrajući celu ovu grupu žena koje znam, jeli, koje se bave slamarstvom, ima dve vrste. Ima vrste koji su kreatori i ima vrste koji su, da kažem samo, one koji oponašaju nekoga. Kreatori su oni koji su tehnički obrazovani. Ima tu tehnički obrazovanih devojaka
sa srednjom tehničkom školom, jeli, i ima oni koji nisu. Jeli, i tu se tačno se vidi razlika u pristupu i da li one tu nešto mogu dodati svoga ili one, ne, nije to važno, to tako neka bude. I tu je možda i glavni problem, što slamarstvo je pitanje da li će se održati u ovim krajevima. Jer kad su došli Amerikanci 10. godine, to je bila delegacija koja je išla na svetski kongres u Ukrajinu, onda su oni rekli, mi smo sad, mada su već bili u Mađarskoj 2 puta i šta ja znam, tako da rekli su da oni organizuju tu gde mogu. Pitao sam je, zašto se ne organizuje u Holandiji, u Švajcarskoj i šta ja znam. A ne, to je previše skupa stvar, ovo bi bila tamo tako da nije nemoguće. Oni su birali ove bivše socijalističke zemlje i tu su onda održavali, mi smo bili onda zadnji, jer je 2014. Posle toga su krenuli Poljska, Litvanija, Letonija, tu su se oni nastali. Nažalost, gospodin Morgan je preminuo pre 2 meseca i ne znam šta će biti sad s celom tom akcijom po svetu. Oni su rekli, oni su došli ovde da vide šta se radi ovde po svetu i da oni to prenesu u Ameriku. Jer oni, maltene, u svim tim svojim saveznim državama imaju saveze i svugde oni održavaju te i godišnje konferencije i sastanke i izložbe, tako da oni se trude da to zadrže i da prošire koliko treba. Jeli? Tako da je to kod nas pitanje, jer cela situacija ovde kod nas, jeli, mada se devojke trude, ranije bilo još su bile i neke veze još za stare Jugoslavije sa Hrvatima ovde u Slavoniji, sve do Zagreba tamo negde. Uglavnom, u Hrvatskoj su to forsirali da li po ovoj liniji koja je ovde faktički to krenulo, znači crkvena linija, jeli, popovi su to bili, gospodin, odnosno časni Krpotić je bio tu jedan od vodećih tih vremena, pa su održavali te kurseve. Bila je jedna izložba u Zagrebu, na fakultetu, na univerzitetu, posle su oni došli tu u Đurđin da se druže s nama i da vide kako se to radi uživo. Ali pitam ja zašto se ne osnuje katedra u Zagrebu. Pa kažem, nije umetnička akademija, nije u Zagrebu, nego u Rijeci. Pa tamo baš nema njiva za žita, jel? Tako da tu su malo hendikepirani oko toga. I vaš rad je na neki način privukao pažnju. Da li možete reći par reči o svojim nagradama i priznanjima? Ja kao čovek koji sam se sve do slamarstva bavio informatikom i to dosta uspešno, ja kad sam uzeo to u ruke, moji radovi su uglavnom ti radovi koji treba da pokazuju ono šta to predstavlja. Znači, nema nikakvih zaobilaženja istine. Tako da ja se najviše bavim sa izradom grbova, amblema i skulpturama. Tako da sam ja u tom delu, možda tu sad u ovoj tehnici jedinstven, mada u Srbiji se sad posljednjih godina pojavljuje izrada svetih slika, ikona od slame i u Novom Sadu i dole po centralnoj Srbiji, ali oni rade to sve sa takozvanom furnir tehnikom, znači jedno do drugog, oni ne idu u treću dimenziju, tako da tu smo mi nekako izuzeti od toga, da čak nigde u svetu se ne radi to, mada i Rusi rade
takozvane tabloe iz njihovih tih bajki i popratnim, jel, pa tako i oni tu, ali ni oni nisu posle ovih 10 godina viđenja i susretanja sa nama nisu bili. Ima jedino jedna Ruskinja koja živi u Ukrajini, Ukrajinka, ona je sa svojim sinom, rade slike i to od malih do velikih, kako bi nazvao tu tehniku, oni vezu sa slamom. Imam ja tu jedan njihov primerak, ja sam im donao, rekao sam, napravite vi to nam ovdje da vidimo, pa da su doneli oni, ne znam koliko, 10 razno raznih slika sa različitim motivima u tome, pa sam ja hteo da imam, ja sam je doneo i materijal, i znao sam šta je treba, sve slamu smo imali tamo, i još sam joj doneo i krug za vezenje, da ona to lepo napravi, jer znao sam ja šta je tu problem, ne može da veze tako. I ona je tu za jedno pola sata, evo, ovo tamo što je gore visi napravila. I to smo mi pridružili našoj kolekciji koju imamo iz raznih krajeva, ovih jugoslovenskih, recimo, imamo tu radove iz Slovenije koji se bave, ima jedna porodica poreklom iz Prekomurja. Muž, jedan čovjek, Jani Smodiš, on je živi u Ljubljani i bavi se tim radovima. On je bio, nekad je radio u Jatu, ali ne znam šta je radio, uglavnom to. A sestra njegova se udala i tamo u selu gdje su bili, u Beltincima, oni imaju i celu kuću sa radnom, jednom sobom radnom, drugom sobom radnom i tako, i onda oni tamo održavaju obuku. I uvek kad smo bili u Sloveniji, ja sam bio i još ranije jedan put u Slovengradcu, onda i tamo sam ih sreo. Tako da oni rade i edukaciju, on iz Ljubljane, Jani, on se bavi i opštom edukacijom, on je, mislim, i verifikovan je edukator za te osnovne škole. Iz vaše Google, u radu sa slamom, šta biste vi pomenuli da možda predstavlja najveći izazov? Izazov u radu sa slamom. Pa izazov je shvatiti šta slama može, a šta ne može. Zato sam ja zagrizao u onaj deo slamarstva koji to traži od mene u svakom radu. Znači, ako ja radim amblem, recimo, videli ste taj amblem tamo gore u gerontološkom klubu. Bilo je reći, kaže direktor, trebalo bi da napravite 2 plakata koje će biti u prozoru. Dobro, oni su napravili onaj amblem njihov koji je jednostavan, devojke. E sad, Edvarde, šta ćeš ti? Pa je dobro, ja sam već napravio, inače jedan takav amblemčić ove veličine koji visi u gerontološkom centru na ulazu, to je davno bilo. Pa to kažem, ja ću napraviti to. Dobro. E sad, trebalo je izračunati koliko slame to treba. I kakve. Te bele slame, to je supruga zaboravila da kaže, da smo mi ovo tu što se vidi od bele slame u Subotici, to je slama uvežena iz Nemačke preko Mađarske. To je jedna vrsta spelte, koju smo mi inače 2003. počeli da sijemo posle posete institutu u Novom Sadu za strna žita, gdje su oni nama pokazali šta sve imaju od 3000 vrsta. To su banke koje su raspoređene po celom svetu da ne bi neka vrsta se izgubila. Pa mi smo izabrali 12,
pa je bila suša, pa 2003. u leto se videlo ostalo šest, pa od tih šest još ajde, dvije smo odbacili, ostalo nam četiri, na kraju smo mi odabrali da uzmemo tu takozvanu speltu, koja je sad jako moderna posljednjih 10-15 godina u ishrani, jeli, i u nekim kojagi dijetama, jel? Tako da, onda to smo izračunali, seo sam sa mojom, inače školskom drugaricom, Gabrielom, hajde na dvoje izračunamo koliko nama slame, koliko ja moram slame tu da uzmem. Da, izračunali smo tu da nam treba, boga mi, cijela gomilica, jedno, najmanje 600 slamčica i više, i to je koštalo jedna 3.500 dinara. I to se moglo još kupiti, nažalost, ta radnja se zatvorila i sad nemamo radnje u Subotici koja se bavi sa tim. I kažemo mi, Bojane, ajde ti, kaže direktor, da smo rekli da nama treba toliko para za toliko slame, jer to ne može samo tako. I dao je on odmah i onda su me, malo su me, u stvari nisu možda ni oni krivi. Cijelo to, taj završetak tog doma je trebao da bude mnogo ranije, pa su oni jurili, ajde Edvard, da to bude to gotovo za otvaranje, ali evo tako da, bilo je mjesec dana do prvog završetka, na kraju je bilo još 3 mjeseca, u junu mjesecu, jel? Tako da sam dosta ja toga radio ponovo, ali nažalost, ne znam, sad nisam davno bio tamo, oni su ga stavili u prozor, ta slama je potamnela već od sunca, od ultraljubičastih zraka, oksidira. Slama oksidira i ovdje možete da vidite par primjeraka starih radova. Recimo, ovaj svijet i sve to skupo, to je iz Slovenije. To je staro 20 godina, jer to smo doneli 2001. odanda, jel? Pa, a ona kutija ruska, tamo gore, to je rađeno u Bajmuku. To je bila jedna porodica gdje je od ženinoj familiji je bio jedan Rus posle Prvog svjetskog rata, ostao i on ih je naučio to i sad je i muž i one su radile, nažalost pokojni su sad već sigurno preko 12-13 godina. Tako da tu se vidi da slama stari i video sam i jednu sliku od Ane Milodanović u Bunjevačkom kolu koja je na hodniku gore iznad vrata total iscrna. A vidio sam i dvije slike koje ona poklonila svom doktoru jer ona je bila gluva. Te su kao nove kod doktora Kovača. Jer to znači treba da se čuva slama na nekom mjestu koje je koliko toliko stabilno po pitanju temperaturnih razlika i vlage, a pogotovo dodir sa suncem, jer to je ipak boja koja je prirodna i ona oksidira. Čak i ove veštačke boje se deformišu. Tako da to je jedan od osnovnih pravila.